I bila sam jako tužna i sjećam se da je moj brat tad dolazio iz Novog Sada i onako on ulazi u kuću i ja kao pati, vidi, nemam kosu, opada mi kosa i on kao... Danas ću da vam pričam o tome kako sam ja zamalo ostala bez kose. I kad kažem zamalo ostala bez kose, ovo stvarno nije pretjerivanje jer ja sam bukvalno zamalo ostala ćelava. I ja ne znam kako i zašto, ali ja nikad vama nisam ispričala ovu priču. Da li sam planirala pa mi je to bilo previše bolno i onda nisam htjela da pričam o tome. Prije nego što krenem na taj događaj, šta se zapravo desilo, moram da vam ispričam malo ranije neke događaje, čisto da budete upućeni kako je sve došlo do toga. Ja kad sam imala 15 ili 16 godina, ne znam tačno koliko sam imala godina, ali ja sam bila nezadovoljna svojom bojom kose. Ovo je moja prirodna boja kose, dakle nemam pojma da li je smeđa ili tamno plava, uglavnom evo vidite, i htjela sam da budem plava. Međutim, nisam htjela odmah da se ofarbam u plavo, tako da sam ja prvo krenula sa pramenovima, pa sam izvukla pramenove i onda mi je to dosadilo. I onda sam ja rekla sebi, ne znam nije tačno zašto, da li sam ja gledala neke slike na internetu pa se to meni svidjelo, ali ja sam htjela da imam sivu kosu. Ko me prati duže vrijeme i ko me gleda duže godina, znate da sam ja prošla kroz ko zna koliko faza u svom životu što se tiče moje kose i ko zna koliko sam boja imala. Tako da sam ja otišla kod svoje frizerke i rekla sam joj da hoću da od ove boje, doduše imala sam neke kao male pramenove, ali da hoću da odem u sivo. I kada odete kod frizerke i kad joj tako tražite da budete ili jako plavi, ili ne znam u sivu boju, jednostavno nemoguće je da samo farbom dođete do te boje odmah. I ono što mora da uradi jeste da stavi blajh ili blanš ili kako god da to želite da nazovete, nemam pojma, iskreno nisam frizerka i uglavnom ne znam šta pričam sad, ali znam da postoje različite jačine tog hidrogena, blajha, ne znam iskreno, ne znam. Ali u svakom slučaju znam da postoji jačina 3, to je 3% ili šta već, 6%, 9% i 12%. Dakle, ako na primjer imate crnu kosu i hoćete da pređete u plavo, treba da stavite jači, to je taj od 12. Međutim, to je toliko jako da može kosa da vam otpadne. I pošto je moja kosa već jako svijetla, meni nije bilo potrebno da se stavlja neki jak hidrogen ili jak blanš, šta već. I mislim da mi je stavila frizerka tada samo taj 3% i meni je to bilo sasvim dovoljno i sasvim okej. Nakon toga sam svaki put morala da idem kod frizerke da mi ofarba, kako se to zove, korijen glave kad mi izraste nova kosa. I međutim, to je me koštalo, skontala sam da me košta dosta, a da moram stalno da idem. Dakle, to je, bukvalno odem da mi ofarba taj korijen glave i platim tipa 60 maraka. I ja sam u svojoj glavi mislila da to može i moja mama da uradi umjesto frizerke. I tako moja mama je naravno pristala. I prvi put kad smo se ofarbale, bilo je malkice drugačije nego što sam ja očekivala, jer ja sam na kraju imala ljubčastu kosu. Postavit ću vam slike tu da možete da vidite. Ali uglavnom ona je meni ofarbala, dakle, taj korijen glave blajhom i nakon blajha se stavlja preliv. Međutim, ona je slučajno kupila ljubičasti preliv umjesto sivog preliva, tako da sam ja jedno sedmicu dana imala ljubičastu kosu, međutim ja se nisam ljutila, nije mi to smetalo jer mi je bilo baš onako neobično i zanimljivo i čak mi se i sviđala ta ljubičasta kosa, a plus ljubičasta kosa kad se ispira, dakle kad je perete, bude baš onako lijepa plava boja bez ikakvih žutih tonova. Ok, umorla sam se iskreno pričajući o farbanju i kosi i ne znam koliko vam je ovo zanimljivo, ali moram da vam objasnim kako zapravo to funkcioniše da biste shvatili. E sad,
Nakon te moje lude ljubičaste kose, ja sam htjela da se ošišam. I dakle, tad sam imala dugu kosu i ja sam je skratila možda otprilike do ovde. I zato sam naravno otišla do frizerke, ona me je i ofarbala i ošišala i ja sam bila prezadovoljna. Dakle, tad sam imala plavu kratku kosu, ne znam da li se sjećate. I kad je došlo vrijeme da ja treba ponovo da se ofarbam, ja sam opet pitala mamu. I ona je naravno pristala i pošto iskreno ja sam nekako u svojoj glavi razmišljala kako ona zna što radi, jer ona sebe farba godinama, razumije se u to, ja sam to mislila, a moja mama je mislila da je ona shvatila šta je frizerka meni uradila, šta mi je tačno stavljala. I tako je ona otišla i kupila. Ja nisam nešto puno preispitivala, niti sam govorila imamo kupi to i to, kupi 3% hidrogen, kupi taj i taj preliv. Ja sam nekako samo nju pustila da ona radi što god hoće, jer nisam puno razmišljala, mislila sam, bože, šta, kako, neće sigurno nešto loše da uradi, jer kao farbanje, ne može farbanje kao ispast previše loše. Naravno. I tako je ona meni kupila što je ona mislila da treba, ja se nisam je ni pitala i ona je krenula meni da farba. Ako ste se ikad farbali ili blajhali kosu, pogotovo korijen glave, vi znate kako to može da bude malo neprijatno, u smislu da peče i da je čudan osjećaj, ali nije baš toliko da želite da plačete ili nešto tako. Dakle, nekako je neprijatan osjećaj, ali je izdržljiv. Međutim, meni mama tad kad je uzela da farba i kad je krenula, to je toliki bio bol da ja vama ne mogu da opišem. Ja sam bukvalno bila u fazonu, mama, šta je ovo, kako je moguće da ovoliko peče? I moja mama je mislila kao da ja samo tu pretjerujem i da ne znam nije da sam onako drama queen i da pravim frku, ne znam nije, kad ona je meni samo stavila blanš na kosu. I tako sam ja čekala i čekala i bila sam u fazonu, ok, nešto nije u redu, mene jako peče glava, ja ne mogu više da izdržim, mama, ja moram da saperem ovo. I moja mama meni kaže, joj Andrea, kao stavila sam ti blanš, mislim to si i tražila. Sačekaj, piši na uputstvu, ne znam nije koliko treba da se čeka, sačekaj još malo. I ja rekao, dobro. I ja tu čekam, mene boli glava, haos me boli. Rekao, ajde Andrea, izdrži, možeš ti to, nije ti prvi put da ovo radiš. Izdrži. Ne znam zašto sam sebe forsirala da izdržim to, tu neprijatnu bol, kao kad logično nešto nije bilo u redu, ako me boli glava, treba da isperem to što god je u pitanju, bože sačuvaj. Sada mogu da vratim vrijeme, odmah bih isprala, a kad mi počelo toliko boljeti, ali tad sam jednostavno sačekala. I čak mislim da nisam sačekala koliko sam trebala da sačekam po uputstvu, nego sam ja bila u fazonu, ok mama, isperim ovo s kose, ne mogu više da držim. I tako smo mi u kadi, onako ona mene ispira kosu. I sad, ne znam da li smo trebali da stavimo preliv ili šta je to bilo, ne mogu točno se sjetim, ali znam da sam ja ušla u tuš kabinu i da sam krenula onako šamponom da to ispiram i da perem kosu. I ja tad, ako nisam umrla, neću nikad. Znači ja se sjećam, ja onako perem kosu, sve super, i ja prolazim ovako rukom kroz kosu, kada ovako pramim kose. Ja prolazim opet rukom kroz kosu, pramen kose. Ja opet pramen kose. I ja ovako držim svoju kosu u rukama i ne mogu da vjerujem što mi se dešava. I tu počnem da plačem jer reko gotovo, to je to. Ja ostajem bez kose, ja sam ćelava, meni je ovo upropaslo kosu. I ja tu izlazim, reko mama, nešto nije u redu, vidiš ovaj, ono, moja kosa. I ona kao, pa ne znam, ono šta, uradila sam sve kao što je ko što je trebalo da bude. Ja rekao, dobro mama, šta si mi stavila na kosu? Ona kao, pa 9% hidrogen. Ja kao, šta? Ona kao, pa 9% hidrogen. Ja kao, ok, inače frizerka stavlja 3% hidrogen, što je 3 puta blaže nego ovo sad što mi je stavila. Bila i ovaj, ja tu kao, mama, mislila sam da znaš da mi frizerka stavlja 3% hidrogen. I ona kao, ne, ja sam mislila da stavlja 9%. I ja kao, dobro, mislim, ono, kao šta, ono.
I tu sam ja, dakle, posle kad sam se češljala, onako, kako sam sušla kosu i kad sam se češljala, meni je toliko kose opalo. Ja mislim da je meni tad pola kose s glave opalo. I bila sam jako tužna i sjećam se da je moj brat tad dolazio iz Novog Sada i onako on ulazi u kuću i ja kao, pati, vidi, nemam kosu, opada mi kosa. I on kao, što se dešava, onako dolazi iz Novog Sada i ja kao, neee. Baš sam bila onako drama queen, ali iskreno, to je za mene bilo stvarno užasno jer ja sam mislila da ću ja ostati skroz bez kose. I samo želim da kažem da mama moja stvarno nije kriva i ne želim sad da ovim nešto govorim kako ona kriva i ne znam ni ja. Jednostavno, ja joj nisam rekla dobro šta da kupi, niti sam ja nešto puno razmišljala o tome, niti sam ja shvatala koliko je to ozbiljno i koliko je blanš užasna stvar koja može bukvalno da vam uništi kosu. I znam da nakon toga ja sam bukvalno, ne mogu da vam opišem kako je to bio čudan osjećaj. Dakle, nije mi kosa samo iz korina ispadala, koliko to zvuči loše. Nego bukvalno imala sam tako neke pramenove gdje, na primjer, ovako odavde nema više kosu. Na primjer, ovo mi otpadne. I onda sam tako imala te neke kratke dijelove i bukvalno sam jedva čekala da mi poraste kosa i rekla sam sebi, ja više nikad neću ofarbati kosu. I prošlo je oko 3 godine od tada i ova sad kosa koju imam je, dakle, skroz kosa koja je izrasla posle toga, pošto meni brzo kosa raste i onda, hvala Bogu, pa mi se oporavila. I ako nisam sjeda, zašto bih se uopšte farbala i uništavala svoju kosu? Dakle, sad skroz drugačije razmišljam, ali dobro, tad sam imala 15-16 godina i htjela sam da se ofarbam, ali eto. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ja se nadam da vam se svidio. Ako jeste, onda ne zaboravite da lajkujete, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!